Partizanu Beograd, švedska najvažnija utakmica u četvrtfinalu. Dobro, znate da je kao i uvek četvrtfinale najbitnije i da mislim, mi smo prvi put u ovako ogromnoj hali pred svojim navijačima. Biće naravno ili verovatno malo i pritiska, ali se ja nadam da ćemo mi biti kao i uvek, pokazati se u pravom svetlu i preskočiti ovu prepreku lako. Lako. Bile su one drame u tri utakmice, pa sad vreme je da dođe na lakšu utakmicu. Pa, vreme je da jednom krenemo da igramo utakmicu od samog početka i da budemo mnogo više skoncentrisani nego što smo bili do sada. Verovatno su nam neke stvari odvlačile malo i pažnju, ali sad nema gubljenja vremena, niti jednog minuta utakmice, tako da mislim da ne mogu Ilija skloniti se. Selektorka je rekla da je poruka za vas da je zagrevanje od 8 do pola 9, a do pola 9 kreće utakmica. Pa skrenula nam je pažnja na to zato što smo proteklih tri utakmice igrali i malo slabije u prvom poluvremenu i posle se tek budile kad je bilo i najbitnije. A šta nam možeš o samom rivalu možeš reći? Pa pobedile su jednog domaćina, sigurno da nemaju strah da dođu ovde i pokušaju naravno da pobede i nas, ali spremni smo i tek ćemo se spremiti do sutra još više i oni su igraju fizičku košarku i bore se, ali kao što znate to radimo i mi, još mnogo jače i ne bojimo se, znamo gde vodi pobeda. Igrala si tamo, poznaš ih možda malo više nego ostale devojke, jel si pomogla nekim posebnim savetom ili nešto ekipom? Pa nisam nešto konkretno igrala sa igračicama koje su trenutno ovde, ali poznajem njihov mentalitet, koliko god su one borbene, mi smo borbenije, koliko god da su lude, mi smo još luđe, tako da ne mogu nam ni u čemu parirati. To je to, hvala. Hvala najlepše.